Pa mislim da je bilo potrebno zaista gradu jedan muzej će ili ima, da li sada Bela Mačka ili neki drugi prostor, ali svakako ukoliko se osmisli ovaj prostor, on može da bude dragoceno mesto gde će se smestiti bogata zbirka muzeja Ponišavlja. Da li će biti to kao jedna postavka sa pričom ili će biti samo izložena, o tom treba svakako razmisliti na koji način da se napravi ova prezentacija Pirotskog ćilima.